šta se desilo tamo u Nemačkoj, bilo katastrofalno. Ali ipak, znaš, ti na sreću ili na nesreću ti imaš kao ljubav, znaš, i znaš, lako da kad sve, kad pobediš, da voliš, ali najviše da neko razume da voliš kad ima nesreća, znaš. Imala je Zvezda i godinu dana ranije kad je igrala u četvrtfinalu, ja mislim, sa Kelnom. Imala je možda i bolji tim, ali nije imala Belo Dedića, jer je Stojković još uvijek bio tu, pa možete misliti kakav je to tim bio sa Prosinečkim, Stojkovićem, Pančevom, sa Vičevićem, ne zaboravimo, za mene je Dejo Vičević, 6 zvezdi na zvezdi. Stvarno, hoću da idem, da gledam neku evropsku utakmicu od Zvezda! Kupa šampiona u Beogradu i sam napisao neko pismo i za agenciju i nikad nisam dobio odgovor. U međuvremenu Zvezda je pobedila prva, druga, ide još treća i tako dalje. I onda na kraju sam rekao, stigao je do polufinale i bilo je žreb protiv, ušao protiv Bajerna i onda znači, ne mogu više da čekam, ta, ko zna, znaš, to je toliko ludilo da je stigao do polufinale i mora sad da ide. Onda smo bili u Minhenu i velik, neverovatno je bilo, 30.000 Srba i mi. I kad smo stigli rano ujutro na stanici, je bilo kao, da, samo se čuo srpski da se priča. Puno se radilo kod Ljupka i stvarno smo dosta toga i naučili od njega i sigurno da neka akcija koja u biti, ma nekako normalno biti za nas. Mi znamo svi da je Bina bio najbrži. Onda ako mu daš u prostor, onda nije problem. On to može istići ili biti brži od drugog. Znači, to je neka pa akcija gdje onda on dobro centrirao, Darko zatvorio na drugoj stativi i, jel, i to je bilo ono 1-1. Ne bi ja dao gol u Minhenu da Bina nije centrirao. Kao što ne bi ni Bina centrirao da mu Robi nije gurnuo loptu. Znači, to je kolektiv, zato su kolektivne igre. Loptu je uzeo Rumun Belo Dedić. Dodao je Hrvatu Prosinečku. Ovo je napravio dribling i dao for Srbinu Biniću. Ovo je pretrčao pola terena, centirao i Makedonac Pančev daje gol. To je bila ta Zvezda. Televizija Beograd realizuje prenos sa 9 kamera. Sa 5 magnetoskopa u reportažnim kolima. Ušao sam na stadion 2 sata ranije i bilo već puno stadija. Na ovaj predivni sportski ambijent. Utakmica je bila u 8:15, ali u 8 ili malo pre 8 ja čujem 4, 3, 1 i se raspitam šta se desi i bilo pum, povest. Ceo stadion sa bakljama. To je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! Ja
Jedino smo dali taj gol slučajno, taj sa Aumanom, kod Augentalera i to, to ne znam. Ni dan danas kako se desilo, ali danas je Bog pogleda. Ja se i danas naježem kad čujem to, to kako je nebo se otvorilo i kako je stadion eksplodirao. Zvezda je zapravo osvojila titulu tog 24. aprila. Zašto sam rekao nebo se otvorilo? Zato što je sam Bog, ma šta to značilo, u tom trenutku pogledao Zvezdu. Zvezdi se u tom času u stvari vratile sve nesreće koje je imala u istoriji kluba u evropskim takmičenjima. Jedno veliko hvala! Nije ni čudo što se to pamti kao neki događaj koji je toliko nenormalan da i sad kad gledaš ne možeš da veruješ da smo prošli. Pobedio Sovjetski savez iz dva slobodna bacanja. Čoveku koga zovu Karasko... Ostali smo bez trave, kompletna trava je skinuta, odali su ljudi kući. A stative su završile u Kninu na tvrđavi. To je nešto što ravno bariju po intenzitetu osjećanja. Tu sreću svoju, te večeri, podelio sa zvezdašima iz Madere. Tu je Ljuba Tadić, veliki glumac i veliki zvezdaš. Tu je doktor Aca Obradović, tu je Miljan Miljanić. I naravno svi pričamo o tom velikom rezultatu, neponovljivom. I Ljuba Tadić kaže, Panto, ulaziš u anale sportskog reporterstva sa nebo se otvorilo, stadion je eksplodirao. To će se, kaže Ljuba, pamtiti dok se igra fudbal.